Ćao, 2022. godina 23. je na pragu, da istekne a 24. je na pragu i prelazi nam prag. polako, ali sigurno. Dobrodošli u naš novogodišnji video koji se zove Jingles Bells. Jingles bells, Balls. jingles balls, jingle all the way. Stefane, današnji zadatak za nas je da napravimo ovaj klasik video džestav novogodišnje. Sad već tradicionalni. Evo treća godina. Treća godina Da vidimo ovog puta šta se naš grad potrudio, koliko, u kojoj meri i zbog čega. Da li su uzimili nešto od prošle godine? Obično oni to znaju da Pa rade. da, pitanje samo za sve vas, a odgovorit ćemo vam na kraju videa. Koji je najbolji auto? Pišite u komentaru, na kraju ćete saznati. Da. Ovo je zvezda Beliala. Belial je jedan čovjek koji nije dobar. Ne, nije to čovjek, to je... Znate vi, upisat ćete komentare. A Carlos Santana, on je svirao gitaru uz pomoć Beliala. On mu je pomogao, već. Ovo je sve od prošle godine, već? Da, to je reciklirano, već. Evo, mogu i da sednem, već. Tako je, Izvinite, može li jedno pitanje? Ćao, da, izvolite. Zašto sedite sami? Pa ne znam, nekako mi je smor ovdje, sad ću da odustanem. Ovdje smo pored japanskog cherry blossoma, ovaj cvet je cvet sakure, to ste već vidjeli. S tim što cherry blossom u Japanu je na proleće, a kod nas je za novu godinu. Ovo noću svetli, ovo možete i sami da kupite, ima... Znaš da ima? U Smart Shop ima, brate. Da se kupi ovo. Imate... Koliko para? Ne znam, raspitat ćemo se. Imate da kupite noću svetli, sve je moglo da se stavi za novu godinu po gradu. Apsolutno sve, samo ovo nije moglo. Inače, ovo je interni mitrovački mim za ovo drveće. Svi ne vole ovo drvo. Mislim, ovo fake drvo. Gle, bilijar tamo ima. Da, to ćemo jedan dan da dođemo da igramo bilijar. Hoćemo, vala, da u kuglu ubacimo u rupu. Jeste. Sad se približavamo kako hodimo ovako polako, približavamo se prevoznom sredstvu koje koristi samo jedan čovjek, a to je Deda Mraz. Nije tačno. Kako nije? Veruj mi da nije tačno. Ovo je Pepeljugin prevoz. Pepeljugin, ali ovaj ostaje i posle 12, a? Da, ovo uopšte nije Deda Mraza, malo su koncept pomešali, ali dobro. Nema veze, pa Pepeljugica, znači to je ta tikva. Pepeljugina pokondirana tikva. Ništa, ja ću sad da uđem u svoje kočije i da polako krenem. Ajde. Jesam. Brate, ajde pozdrav, vidimo se. Vidimo se odo sad na bal. Si ti kočijaš ili kočijaš? Dobroveče, dobri kočijašu, podignimo visoko čašu. Ja sam i kočijaš i Pepeljuga u isto vreme. Drago mi je, ja sam ali konj. nisam izgubio cipelicu. Vidiš. Ja sam konj. I konji, i kočijaš, i kočije, i Pepeljuga, i princi, sve. Ništa, to konji su okej. Ima, sad ću da vam pokažem, ima još jedno prevozno sredstvo, malo poviše. To će kuć da proba, malo je manje, pošto je za decu. Znaš koji je ovo materijal? To ti je karbon. Karbon? Da. Karbohidrat. Da, i to ne može nikad se slomi, znaš? Vidi, drvored ove sakure. Evo fanovi isto, gledaj. Fanovi svi Deda Mraza. Ćao, čao. Idu da odele poklone. Dobrodošli kod nove stare jelke. Ova jelka je pretrpela dosta političkih kritika. Meni se više svideo onaj poklon zatvor nego ova jelka, vrat. A znamo i gde, nego mrzi nas idemo. Ove godine nema poklon zatvora, vrat. Dobro bi bila fora da su i ovu jelku napravili da bude sakura, odnosno cherry blossom boje, da bude roza i da svetli noću isto kao i ovo, da se slaže. Tad već bi primetili da se umesno šale sa građanima, Tako a je. ovo ne verujem da se šale. O, izvolite. Da pričaš nešto u videu. Dobar dan, Dobar dan. Vi ste? Mihajlo Nekić, najveći fan Džestefa koji nije dobio majicu, ali nema veze. Šta si od Deda Mraza naručio za novu godinu? Naručio sam, pa pre svega, bolje sutra, ali ako ne to, može jedan PlayStation 5 eventualno. Ćao, kako se zoveš? Hristina. Ćao, Kristina. Šta si ti naručila od Djeda Mraza? Ništa. Kako ništa, mora da si pisala nešto. Ne. Možda Dragi- nije naručila.
A nije Možda naručio? sam ja Deda Mraz. Ona je samo A, za žele. a, Hvala na vremenu, uživajte i srećni praznici. da. Hvala. Hvala i takođe, Takođe. ćao. I da imamo probu nekad. Kad je Kuč pomenuo zatvor i poklon, znači to nije da zatvor, da nemamo više zatvor, da kao, nego da smo se oslobodili teškog nekog tereta, odnosno, što bi rekli, break from the chains. Aha, moguće. Ovdje imamo real Santa kočicu, jel da? Deda Mraz, Sneško Belić i 2 Irvasa Bela. Evo ga pravi Deda Mraz. Ne mogu stvarno da se penje, polomit ću deci, ovo će da kažu vi ljudi, gledaj kakav je seljak iz Mitrovice. Koliko konja imaju ova 2 Irvasa? Veoma dobro pitanje, brate. Nemaju konja oni. Oni imaju kočiju, brate. Koliko kočije ima ova 2 Irvasa? Ako ste ostali do kraja, najbolji auto je Golf dvojka, TDI. Srećna Nova godina, Božić i sve drugo što ide uz to. Budite dobri, nemoj da budete zli. Nema šanse. Volite se. Iskoristite mladost pre starosti, Da. zdravlje pre bolesti i život pre smrti. Ko je sad pored vas, ili ovamo, zagrlite ga. Evo, Zagrlite ga, dosta. da. Srećna Nova godina, 24. Srećna Nova godina, like, share, subscribe, posetite sve naše društvene Bukvalno mreže sve. i volite nas kao što ste i do sad. Hvala puno. Ćao Stefane, srećna Ćao, Nova godina. pozdrav, srećna Nova godina. Živi bili. Živi bili, pozdrav.